I pozdrav ljudi, ovdje je Musaka Gamer i evo nas u trećoj epizodi Minecraft preživljavanja, razotkrivanje mita o Herobrinu. I hoćemo li danas uspjeti da pronađemo Herobrina ili ćemo opet da završimo kopajući kamenja? Sad da vidimo. I evo nas u onoj kući, kao što vidite još je mrak. I normalno ako vidite ja sam ostao bez stvari. A zašto? Zašto sam budala išao kopat. I normalno tamo pored lave skeletoni mene upucali, normalno ja ošao u lavu. Sve se mi jebao po spisku. I da, samo moram sve ponovo praviti. Hvala Bogu imam tu drva. Moram praviti ponovo kramp. Čekaj samo da podjesim pošto kontrola mi se nešto izmenila. Sad ćemo da napravimo kramp konju jedan. Sad napravimo kramp i onda idemo opet kopat pošto treba će mi kamenja i sve mi je ošlo u lavu. I odela i kamenje i metal i zlato. Popizdeo sam. Popizdeo. Evo sad da siđem dole da pokažem gdje sam pao u lavu. Ja budalaš idem bez mača. Ma nema veze. Idem samo po malo kamenja. Nek uspijem po nekog po koji metal. Kao što vidite tu je voda i tu ide neka ogromna. Eto ide tu je lava. To nisam pao nego pao sam tamo negdje. Tu ima kol. Tu nisam pao. Znači imao sam jedno 20 irona, 20 golda, redstone-a. Evo mi stvari. Nisam ne očekivao da ću naći nešto. Kao što ide tamo preko ima metala, ali mi je rizično da silazim dole. Tako da probat ću napraviti nešto do tamo. A za početak da uzem kamenja. Pošto vjerojatno će praviti neki most. Oh fuck. Da malo da upadnem u lavu. Nadam se da neće naći koji skeleton i zombi. Što ako budu naišli ja bez mača i bez zaštite crknem. Znači da crknem. Redstone. To mi trenutno ne treba. Fuck, kako ću ja sad dole. Što nemam onaj shift. Da ne mogu past. Moram biti Assassin's Creed. Pa baš. Fuck. Ovo će biti zanimljivo. Još mi treba kamenja. Šta ću napraviti? Ovako, taman da mogu proći. Ne mogu dovaditi. Bacit čuti me. Hoće li? Taman. Ja se imam koliko će dobiti irona. Oho. Imamo već 2 4. Taman za mač. Koliko će ovdje biti? Ojoj, sunce, vidite koliko irona. On baš me kenja. Pošteno me kenja. Sad ja mislim da je to. Sve trebalo još malo kamenja uzeti, pošto nemamo sve. Sve mi palo u lavu. Baš tu. Tamo bili skeletoni od gore, bum. Treba će mi kol, pošto i kola sam izgubio, sve sam izgubio. Barem hrane imam. To je bitno. Sad da uzmemo. Još uvijek nisam popravio zvuk u Minecraftu. Izgleda da ni nema zvuka. Ne znam šta je to, ali je sada vjerojatno tu.
Ali tu nisam bio, a neće nići, moram prvo napraviti mač. Pa ćemo onda ići da istražimo dalje. Bravo ja. Sad kako treba da se vratim. Aha. I sad do gore ne stignemo. Ovo može i da potre. Mada nije neki ogroman rudnik. Da, ovdje sam našao još jedan neki tunel ide i tu stao. To je bilo isto irona, tu sam našao jedno 5-6 komada. I normalno, pogodite šta je bilo s njima. Buću lavu. Sad kad padne sunce, onda ako skupimo mač i ćemo ponovo da istražujemo. Evo ga. Dan. Prvo treba napraviti neko delo, kao što je tu sam krenuo praviti kulu. Barem trebalo bi da bude kula, ali sve sam kamenje izgubio, tako da vjerojatno ni neću napraviti. Vidjet ću. Primač. I da stavim da se peče ovaj metal. I dotlje odoh bijat krave za kožu, pošto izgubio sam i armor. A i trebalo mi hrane nešto. Sad treba naći krave. Evo svinja. Svinja dobije hranu. Ništa nisam dobio. Ekstra. Baš ekstra. Ovce, od ovce na vajde. Vidimo šta ovdje ima. Pošto smo prošli put bili tamo da istražujemo, ovaj put idemo tamo da istražujemo. Trebamo pretražiti sve. Sve ima da pretražimo. Ali od krava, kokoš. Krava ni mu ni a. Sad, ne mislim da će to biti dosta. Sad ne znam čega će biti dosta. Nailed it. No da idemo sa kamenja. I onaj metal što se napravim armor i idem da istražem. Da vidimo. Možda ga i nađemo, možda i ne nađemo. Mada sad već čisto sumnjam da ima ga u Minecraftu, da je to sve montaža, ali ipak ova je verzija 1.0.16. Možemo mi naći ranije. Napravit ću jedan poseban video da vidite kako izgleda prva verzija Minecrafta. Da, evo kao što vidite tu sam napravio most što sam obećao s druge strane. Tamo što sam ga završio pao je mrak pa sam morao iz kući, nisam stigao da istražim tamo što ima. Zato ćemo prvo tamo otići, pa ćemo onda tamo. Tu još treba napraviti stepenice i ovdje vjerojatno napravim nešto za kuliranje. Tako. Napravimo armor. Napravit ću ovaj metalni maš, pošto ne znam šta ću s ova dva irona i idemo. Da, samo dosta im prvo. Dobre. Idemo da imamo šta ima s druge strane. S druge strane ostrva. Još nije završen, imam još tu detalja što treba nastavim. Ali bar mogu preći. I evo krave pale s neba, ali bukvalno. Tako. Ekstra, pravio most i sad moram praviti još jedan most. Ekstra. Ne može biti bolje. No, ajmo mi nazad. Idemo mi tamo da istražimo. Ne znam zašto sam se naježio. Bojim se Herobrina. A još ga nijedan put nisam vidio. Bukvalno. Mislim, vidio jesam na slikama. Ali ovako da mi izleti, ja mislim da bi odmah izašao iz Minecrafta. Evo Piggy. Piggy, otvori Piggy. Piggy,
Samo jedan put se stvore. Dođi. No, ajmo sam i tamo. Onda nas uvati mrak. Ako nas uvati mrak, onda gotovo. No. Ovo je interesantno. Chicken. Koliko životinja. A pre po minuti nije bilo nijedne. Evo ga metal. Idemo s druge strane. Ostruga. Eno još krava. To će ako se budem vraćao. Idemo dole. Znači to mora vode. Voda. Bluć. Ne znam zašto mi FPS uvijek tako opada. Opada i raste. Do sad ništa interesantno. Idemo lep predao. Čekajte da uvećam. Marš. Idemo predao. Baš je lijep. Da mi vratimo. What the fuck? Dakle sad ono, brate. Šta je to? Koje ostaje ovdje? What the fuck? Ljudi, ja ovo nisam stavljao. Begam ja odavde. Ko zna šta je tu? Evo, sad sam se naježio. Sunce ti, naježio sam se. Šta je ovo? Ko je ostavio? To je 100% Herobrine. Ja nema ko drugi da stravi. Da ni krava? Ni krava stavila. Fuck, begam ja odavde. Ljudi, ja sam se naježio. Ja moram negat. Joj, ne znam šta mi je, napad mi muka. Begam. A sunce ti, šta je to? A fuck, evo ga pada mrak. Moram megat kući. Drugi, vjerojatno će se tu završiti druga epizoda, pošto ja više ne smijem igrat. Brišem svet. Tebi Herobrine. Herobrine. Sad sam uveren da je Herobrine živ. Fuck, pada mrak. Sad sam jebo ježao. Shit. Moram stići kući. Fuck. Gdje mi je kuća? Ajde, moram stići kući. Ajde, eno je kuća ekstra. Joj ljudi, ja mislim da ću da prekinem epizodu dok ne dođem sebi. Ček, šta je ono? Šta je ono tamo u daljini?